Aj komentiraj, daj šta je to? E, ništa, ovo je najezda turista koji sam ja maksimalno ovdje u ogledalu umekšao. Da. Pošto on je uopšte... Oni kvare, taj Libertas, a? Jo, znaš šta, ne znam što je, to je jezivo, oni su izbačeni iz tog broda i oni dolaze to da pojedu, taj Dubrovnik, da. Između dva obroka. Da. Ali kad uđu u grad, taj grad njih toliko obuzme da sam vidio svi ozbiljni žestoko, da. Dakle, shvatili su ljubav i slobodu. Shvatili su, zato što taj grad njih preuzme potpuno. Dobre. I svakog odmerava pojedinačno. Ja? Da, zato što je to savršeno osaj, jer divno. Ovaj mali dečkić koji se nalazi na zvoniku, da li to zvonik Svetog Vlaha, tamo gdje je sunčani sat, da. Taj dečkić koji udara čekićem u zvono, svakog gleda, taj dečkić se nalazi u Briselu, u kraljevskom kompleksu, to je najvjerojatnije masonski znak, što nije najvjerovatnije nego jest. Ove divne slike si napravio. Stvarno si prikazao Dubrovnik, nisam nikad tako ga vidio. Mislim da voliš Dubrovnik, a Dubrovnik voli Opožavam tebe. Opožavam Dubrovnik. Ali on tebe voli Dubrovnik. Opožavam Dubrovnik. E, slušaj ovo, ono što se desilo. Da? U jednom trenutku, pošto na Gundulićevoj poljani nisam mogao da... Da, ovo su brodovi neki, Dobis. Već ne znam što. Da. Bio sam na Gundulićevoj poljani i snimao sam Ivana Gundulića i Zahovića. Šta je ovo? Eto je to. E, tu mladiš. Čekaj. E, evo ga, evo mladića. Ne vidi ga se. Pa to je u totalu, pa ne bi zelo snimim krupno, jer mi je odsekao prst, bok te bi ubio bi me za krupno. Aj, za ovo mi je otkino nokat. Ovo je Hičkokovski. Ovo je nokat, evo ovde. E, zbog ovih, sad ćemo vidjeti, zbog ovih kadrova sam ja ostao bez nokta, ali vredilo je, da. Zato što, vidi ovo. Šta je to? Pogledaj ovo. Ma ne vidim. E, pa jebi ga, sad ne znam, treba naočar. Da. Ajde, kada ćeš to završiti? Kad planiraš da bude gotovo? Pa to sad ne zavisi sve od mene, nego zavisi od produkcije, kada ćeš to sve završiti. Da. Izvrsno, evo su. E, ovo je isto iz Mladićevog legla. Ovo je autopoetični turizam, evo. Jeste, ovo je autopoetični turizam. Da. Pitao sam ljude, gdje je Gundulićev 18? I sad čovek jedan sa mrtvačkom glavom gleda, ja pitan, ste vi domaći? Kaže, jesmo, i muž i žena. I sad, pa ne znam, evo, ali tu živite, živimo. Pa kaže, zašto je bitna Gundulićev 18? Pa kaže, zato što ja živim u Gundulićev 18. I sve njih moraš otkriti. Da. I povezati. Tu je šifra. O lijepa, draga, slatka, slobodo. I vi šta, dobro si ga zahvatio. Zahvatio si Dubrovnik, divno. Ja mislim da je esencija snimljena. Samo ne prvi što ne mi dao, ne u ljubičast, one divne slike prirode. Jak imaš kasnije, možda. Antiša, ovo je dovoljno, evo, Libertasu će mi se završiti. Može. Evo ga, krađa, autorski pravi.